prema ćemo igrati s kojima svi željno iščekujemo. Pripravamo se dobro, trenirali smo jako dobro. Sad smo svoje prvenstvo, pozitivna energija. Nadamo se da ćemo osvojiti ove godine. Da, jesu nam protivnici su jako zahtjevni, jako zahtjevni utakmice će biti. Mi ćemo se što bolje pripremiti sa načelom sa trenerom Stanovićem. Znamo da smo, da smo sposobni napraviti što bolji rezultat. Želimo se pokazati i ovim putem želim pozvati što više navijača da nas dođe podržati u te tri utakmice i mogu vam obećati da ćemo dati sve od sebe.